U maloj sali predstavnik gradske opštine Mladenovac Vladan Glišić danas je primio učeničke kompanije Mladenovačke gimnazije. Ali konkretno o čemu je bilo reči, evo da čujemo od učenice Mladenovačke gimnazije. Tako je, dobar dan svima, ja sam Anđela Kanjo i vodim učeničku kompaniju Movably. Mi se bavimo, da kažemo, mi smo posrednici u sklapanju poslovanja između prevoznika i njihovih potencijalnih klijenata. To je neka, da kažemo, industrija koju mi targetiramo, jeste ta transportna. I ovde smo danas imali priliku da i sa još jednom ekipom, da na ovom prijemu da nam požele sreću u daljem takmičenju i da porazgovaramo o tome čime se mi bavimo i koji su naši planovi za budućnost, kako možemo da uključimo, da kažemo, i naš grad u to, znači koje su to naše, koje su nam potrebne stvari, znači stvarno nam pružaju ovde sada podršku da idemo dalje. Sljedeći korak u ovom takmičenju jeste nacionalno finale koje je sljedeće nedelje, 22. maja počinje i sa još, da kažemo, 18 kompanija, ukupno 20, se borimo za plasman na evropsko takmičenje u Estoniji i tako da se jako radujemo ovoj prilici i ovom takmičenju. Mi smo u ovom takmičenju već 2 godine sa ovom kompanijom i ovom idejom i mogu vam reći da smo stvarno daleko dogurali, dosta smo se razvili, napredovali smo, dobili smo neke, kažemo, i kontakte i prijatelje, da kažemo, koji nam dosta pomažu u razvoju. Naša aplikacija na Google Play prodavnici. Također, vola bi da naglasim da mi kao kompanija smo i, kažemo, i društveno odgovorni. Znači, organizovali smo i kampanju koja se naziva Uspori neko te voli i putem te kampanje mi nju koristimo zapravo za podizanje svesti o bezbednosti u saobraćaju i generalno koliko je bitna ta transportna industrija, koliko je bitno da su ljudi koji su uključeni u tu industriju da budu odmorni i da paze na sebe i na ljude oko sebe. A što se tiče još jedne naše akcije, to je humanitarna akcija za decu ometenu razvoju iz dnevnog boravka sa 25. maja iz Mladenovca. U ponedeljak 16. maja u 18 časova organizujemo humanitarni koncert na kome će nastupiti učenici gimnazije, tako da pozivam sve koji su u mogućnosti da dođu i da prisustvuju tom koncertu. Već ta akcija uveliko traje, novac može da se ostavi u našoj školi i u osnovnoj školi, tako da dosta ljudi se uključilo i hvalim na tome i mislim da kao kompanije, kao jedni mladi preduzetnici i lideri, stvarno možemo da doprinesemo, da kažemo, i svetu, stvarno smo već ovako dosta napredovali. Pa pre svega bilo je jako zanimljivo, saznali smo nešto novo što smo mogli da naučimo, saznali smo neke nove o našoj kompaniji, kako dalje da se razvijamo, kako da naučimo nešto novo i da zapravo postignemo nešto veće i da samo verujemo u svoje snove i da ćemo biti mnogo uspešniji kroz to neko znanje koje smo ovde stekli i što stičemo svakim danom sve više i više. Predsednik gradske opštine Mladenovac, gospodin Vladan Glišić, evo, sastavite se sa učenicima Mladenovačke gimnazije, sa predstavnicima učeničke kompanije. Tako je, dve kompanije iz gimnazije sledeće nedelje imaju nacionalno takmičenje i evo, došli su ovde da se upoznamo sa njihovim projektima, da im damo podršku, da pomognemo u nekim detaljima da bi što spremniji otišli na to takmičenje i ovo je nešto što predstavlja privilegiju kada ste predsednik opštine, a to je da imate prijem sa mladim, uspešnim ljudima koji imaju svoju viziju, imaju svoje želje i ja se nadam da će nas obradovati na nacionalnom takmičenju i da će izboriti dobar plasman.